Dnevnik Nove sa Goranom Dimitrijevićem. Dobro večer. Uživam u zatiši u javnosti dok sledeće nedelje ne krene halabuka o sudbinskim trenucima za očuvanje Kosova ispisanim na tablicama automobila. U čemu će sigurno biti najglasniji predstavnici Srba koji se upravo voze sa registracijama koje izdaje Priština, sede u vladi Aljbina Kurtija, primaju platu od samoproglašene države Kosovo, ali je ne priznaju i slede politiku predsednika Srbije. Običan svet na severu Kosova i po enklavama samo želi da mirno živi. Ali o tome više od ponedeljka. Sada, dok je ovo lepo kasno oktobarsko vreme, prosto se podrazumeva da preporučujemo izlaske u šetnju, ali mi sada nećemo, bar kad je reč o strogom centru Beograda, jer može biti opasno. Danas je jedna beba povređena kad se na nju srušio deo fasade zgrade u Knez Mihajlovoj. Svaka priča predstavničkih vlasti o izolovanom incidentu i brizi za taj aspekt grada je besmislena, jer se slična stvar dogodila i u Kosovskoj ulici u martu ove godine, a i ranije na drugim mestima kad samo srećom niko nije bio na trotoaru. Održavanje fasada u velikom gradu košta i nema se para, ali ih ima za tri rekonstrukcije Trga Republike i beskrajne popravke ulica koje se urušavaju posle prve jače kiše, pa se onda opet popravljaju. Počeo Dnevnik. Da li francusko-nemački predlog o rešenju za Kosovo podrazumeva da obe strane u nečemu mogu da proglase pobedu? Oni žele da idu logikom, ako ova bera prođe, onda je to, na neki način bi Srbi priznali nezavisnu državu, odnosno mere te nezavisne države. A obavešteni kosovski mediji predviđaju skori sporazum o normalizaciji bez uzajamnog priznanja. Kada dođemo do konačnog sporazuma Kosova i Srbije, vredi zapamtiti da je reč o dva meseca, a da ne govorimo o nekoliko nedelja. Kurti će prihvatiti zajednicu srpskih opština bez priznanja. Aktivisti u šumi Šodroš ponovo u akciji, ovog puta muzikom na policiju. Borbe traju i sada dok smo mi ovde, imamo mi raznih borbi institucionalnih. Ne odustajemo od toga da se generalni plan vrati u zakonske okvire, da se saslušaju građani, da se saslušaju nezavisna struka. Na događaj pozvani novi gradonačelnik Novog Sada, a da li se odazvao, proveravamo uživo. Da li se svetska kriza prelila i na izdavaštvo i koliko su nam sada knjige dostupne? Veliki udarac je pretrpelo tržište papira. Nisu knjige nikad skupe. Od septembra ove godine smo skupljali sve pare i odvajali za ove knjige. Ovogodišnji sajam, test i za izdavače. Izdavači kao važan akter sajma knjiga morat će da podvuku račun i da zapravo donesu odluku da li će prihvatati u buduće da celokupan rizik organizacije održavanja sajma knjiga bude prenet na njih. Gost Dnevnika, književnik Dragan Velikić. Kako biciklizam utiče na smanjenje stresa i poboljšanje mentalnog zdravlja? Anti stres terapija za sve nas je jedna kolektivna varijanta druženja i terapije. Pomože da razbistrite mozak, da malo razlučite ono što je bitno od nebitnog. Vožnje biciklom, ako ništa drugo, mi pruža mogućnost da isključim tog autopilota na kojem smo vrlo često, a da toga nismo svesni. Da li je prestonica naklonjena ljubiteljima ovih dvotočkaša? Malo je biciklističkih staza, malo je biciklističkih trasa, pa čak i parkinga za bicikle. Iza zatvorenih vrata razgovara se o francusko-nemačkom predlogu budućeg sporazuma o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, koji istovremeno i američki predlog, mada se to zvanično negira. Predsednik Srbije je pre dva dana rekao da će u roku od 24 sata upoznati predlagače šta je odgovor Srbije i taj rok je prošao. Možda su svetske predstavnice i dobile odgovor, ali javnost u Srbiji ne zna ništa konkretno, ni o predlogu, ni o odgovoru. Za to vreme neprekidno stižu informacije da rok itekako postoji i da nekog drugog predloga biti neće. Da li će pod pritiskom podele sveta zbog rata u Ukrajini, beskrajno natezanje i status quo oko Kosova konačno morati da se završe? Jasmina Dobrilović.
Odavno nema dijaloga, a sada se dižu i nove tenzije na relaciji Beograd-Priština. Kada je konkretno o tablicama reč, srpski šef diplomatije kaže da je sve pitanje koliko je neko sa zapada rešen da to verbalno zapreti i sankcioniše. Priština ne osjeća nikakav strah od toga, od nekih mogućih posljedica. Ne predviđaju se bilo kakve posljedice za takvo ponašanje Prištine. I to onda otvara mogućnost, time se u stvari otvaraju vrata za jednostrane korake koje Priština preduzima na raznim poljima. A za Dačića je to samo jedna od jednostranih odluka. Kako kaže, do sada su jednostrano proglasili nezavisnost, formirali vojsku, ne primenjuju briselski sporazum. Ovde je jasno da, i to je možda nekim zapadnim zemljama i krivo, kada se jasno vidi da je Priština ta koja opstruira čitav ovaj proces i koja predstavlja opasnost po regionalni mir i stabilnost. Oni žele da idu logikom, ako ova bera prođe, onda je to, na neki način bi Srbi priznali nezavisnu državu, odnosno mere te nezavisne države. S druge strane, premijer Kosova Albin Kurti izgleda unosi novinu u svoju politiku. Poziva gradonačelnike sa severa Kosova na sastanak. I dok kritike na račun Prištine stižu sa zapada, a ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu Christopher Hill kaže da je razočaran što je u vezi sa pitanjem Kosova i Metohije dozvoljeno da bizarna pitanja potisnu ona bitna, jer nisu zabavna kao ona o tablicama, nastavlja se agonija u kojoj ljudi na severu Kosova ne znaju šta da rade. Preregistrovati vozila ili ne? Od oko 10.000 automobila sa takvim tablicama, koliko se procenjuje da ih ima, oko 20 je preregistrovano u RKS. Očigledno je da Kurti nema podršku za svoje postupke, iako mi možemo da čujemo da pojedine strane zemlje smatraju da su te odluke legitimne, s druge strane kritikuju način na koji on komunicira sa lokalnim Srbima. Ni Beograd nije najbolje iskomunicirao sa Srbima na Kosovu. I Beograd nije do kraja objasnio ljudima šta treba da radi, jer smo mi imali različite poruke predsjednika Vučića. S jedne strane kaže nama su prihvatljive KS statusno neutralne tablice, sa druge strane u istoj toj izjavi kaže da nema prede KM ostaje mislivši na te KM tablice, a da RKS nisu prihvatljive. Tako da bi Beograd trebalo da objasni građanima da li će oni u jednom trenutku ipak morati da preregistruju svoje automobile. Šta će morati Beograd i Priština? Evidentno, nešto sigurno, a prema proceni kosovskog publiciste, konačni dogovor je moguć ubrzo. Kada dođemo do konačnog sporazuma Kosova i Srbije, vredi zapamtiti da je reč o 2 meseca, a da ne govorimo o nekoliko nedelja. Kurti će prihvatiti zajednicu srpskih opština bez priznanja. U međuvremenu, što se tiče ovog odlaganja odluke o registarskim tablicama, podmetaće se svakojake optužbe i sve vrste kleveta, kako bi osigurao neko pokriće u javnom mnjenju. Hadžiju ističe i da izjavu potpredsjednika kosovske vlade, Besnika Bislimija, da je francusko-nemački predlog bliži srpskoj poziciji, treba sačuvati zbog istorijske odgovornosti. U stvari, sam Besnik Bislimi je izjavio da je francusko-nemački predlog bliži poziciji Srbije nego poziciji Kosova. Osim što je davanje takve izjave u ovoj fazi procesa samo po sebi amaterizam, posebno u odnosu na međunarodne partnere. Ovu izjavu treba sačuvati za političku i istorijsku odgovornost nakon potpisivanja suštinski prosrpskog sporazuma. Dok tek postavljeni ministar odbrane Miloš Vučević povodom francusko-nemačkog predloga kaže da on nema prava da govori o sadržaju dokumenta, jer je dogovor da se ne objavljuje, ali da će Srbija dati konstruktivan odgovor i podvući crvene linije preko kojih neće preći. Jasmina Dobrilović, Televizija Nova. Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, koja je bila u Beogradu, trebala da poseti Crnu Goru na kraju zapadno-balkanske turneje, ali ta poseta je odložena. Naime, zbog magle, avion sa njenom delegacijom jutros nije mogao da poleti iz Beograda i to je saopštio infocentar Evropske unije. Von der Leyen je na Twitteru napisala da, nažalost, zbog lošeg vremena morala da odloži posetu Crnoj Gori, koja je bila planirana za jutros. Promenit ćemo datum, radujem se da ću vrlo brzo ponovo posetiti vašu divnu zemlju, napisala na Twitteru von der Leyen. Un
U Novom Sadu aktivisti koji se bore za očuvanje oaze prirode Šodroš pozvali su novog gradonačelnika, kako su rekli, starog pankera Milana Đurića, da im se pridruži na kordon žurci na Šodrošu, gde oni već mesecima protestuju, tvrdeći da će izgradnja novog mosta preko Dunava ugroziti prirodu i priobalje reke. Kordon partije je sada u toku, tamo je naša Sanja Eker. Sanja, da li se stari panker Đurić odazvao pozivu i šta se sada dešava na Šodrošu? Gorane, stari panker, kako su ga nazvali, odnosno kako su nazvali novog gradonačelnika Novog Sada, nije se odazvao pozivu. Mislim da niko iz istinski nije ni očekivao da on se pojavi večeras ovde na Šodrošu, nedaleko od kampa, ali ovo je bila i neka vrsta pokazne vežbe aktivista u vezi sa tim da mogu oni, kako kažu, i muzikom da se bore protiv svega ovoga što se na Šodrošu prethodnih nedelja i meseci dešava. Mi smo se sada izdvojili iz kampa, tamo ima i dalje oko stotinak ljudi, toliko ih je bilo upravo i ovde na ovom panju. Panj ovaj je bila zapravo pozornica novosadskog muzičara Robija, koji je ovde do ove tačke poveo sve ljude iz kampa, njih stotinak, da bi održali taj neku vrstu improvizova punk koncerta. Sve se to dešavalo tik iznad ove plave ograde, a ono što smo odmah primetili jeste kao deo scenografije je bio i ovaj bager koji nadam se da vidite sada u kadru, a tu su i pripadnici policije, trenutno ih je pet ovde ispred ograde, nije bilo nikakvih incidenata, nije niti bilo kakvih situacija koje bi na tako nešto naslutile, ali tako je proteklo ovo veče i negde je odgovor svih aktivista da oni na ovaj način žele da poruče da oni ne odustaju. Ne odustaju i da neće da pokleknu, kako kažu, pred silom koja se protiv njih primenjuje. A što su još rekli aktivisti, predlažem da sada čujemo, a potom ćemo razgovarati i sa Ninom Ciganović. Nju ste verovatno i sada mogli da vidite, stoji pored mene i čekamo da čuje i šta će Nina reći, a prvo da čujemo druge aktiviste. Borbe traju i sada dok smo mi ovde imamo mi raznih borbi institucionalnih i raznih pritisaka i eto oglašavaju se, čuli ste i profesora Rebu, tako da ima dosta ono, odjeka, ali polako. Izgleda se sporije bude, ljudi. Znači, mi smo tu, živi smo, što pokazujemo sada živom muzikom. Došao je veliki broj ljudi koji živaju u dobroj muzici i ponovo pokazujemo da ne odustajemo od toga da se generalni politički plan vrati u zakonske okvire, da se saslušaju građani, da se sasluša i nezavisna struka i da se ponovo sve razmatra. A jeste li vi saslušali što ima da kaže novi gradonačelnik na prvoj preskonferenciji na ovu temu? Pa razočaravajuće da on nema šta s nama da razgovara. Nakon što četiri meseca intenzivno pokazujemo da ne želimo most na ovom mestu na način na koji je predviđen, on šalje policiju. Mislim, bivši gradonačelnik, nebitno je koji gradonačelnik jer je sve stvar kontinuiteta. Nakon čega, bez ikog znači razgovora, oni šalju policiju koja se brutalno obračunava sa neistomišljenicima, hapsi ih i da zatim dolazi, znači, taj kontinuitet se potvrđuje time što dolazi čovjek koji kaže da nema šta s nama da razgovara. Dakle, mi smo ovdje dalje, razgovarao on ili ne razgovarao i nastavljamo da izražavamo svoje mišljenje. Sanja, dakle, vidimo, u šumi su već neke građevinske mašine. Jasno je da investitori, vlast, izvođači radova neće odustati od gradnje mosta. Koji će biti dalji potezi aktivista ekoloških? Gorane, to je ono što se svi pitaju, pre svega građani. Kada vide šta se ovde dešava, svi postavljaju pitanje, a šta će dalje da rade i aktivisti i taj deo građana koji se bori protiv ovog projekta, pitaju se i da li će da opstane kampa. Sva ova pitanja ću ja da prebacim sada mojoj gošći Nini Ciganović. Nina, koji su vaši sledeći koraci? Pa naše sledeće korice su da ostajemo u šumi do danjeg. Mislim, prosto mi smo poslednja linija odbrane Novog Sada, branimo Šodroš i u šumi smo do danjeg. To je eto naš jedini plan koji imamo
I jedino što mi možemo trenutno da radimo, to je da budemo na terenu koji do sada 24 sata kroz 7. Jesu li ljudi razumeli, odnosno da li ste dobru poruku poslali svim ljudima i širom Srbije, jer shvataju ljudi zbog čega se vi borite protiv toga da ovaj most bude baš na ovom mestu? Pa mi se nadamo da konačno do ljudi dopire da u stvari je nažalost most samo trojanski konj za Novi Sad na vodi. Tako da ljudi polako shvataju da nismo protiv mosta, nego da smo protiv lokacije, da smo protiv toga da se ovo područje urbanizuje. To je bar ono što na osnovu komunikacije sa ljudima mi dobijamo kao neku povratnu reakciju, da ljudi shvataju da jednostavno je plan gradskih vlasti da ovo se bude zabetonirano. Da li napominjete i onaj deo, možda i to zapostavljeno detalj, da će ovaj most da bude u nastavku Bulevara Evrope, kako će izgleda, kada bude gotov taj projekat, kako je grad zamislio, kako će da izgleda Bulevar Evrope recimo u Novom Sadu? Pa ono što znamo na osnovu plana generalne regulacije koji je bio na javnom uvidu prošle godine, to je da se planira ogroman vijadukt koji će biti na području Bulevara Evrope izgrađen i da će on faktički biti tri puta duži od samog mosta. To je ono što je najveći problem, bukvalno to je Društvo arhitekata Novog Sada iznelo kao glavnu primetbu na taj plan, a to je da će taj vijadukt prolaziti pored zgrada na nekih 4 do 5 metara. I to je ono što će u narednom periodu sve više i više pričat ćemo o tome, to je postaćemo građane, smo o tome već pričali, na nekako je međuvremeno ta priča, da kažemo, zapala malo drugi plan, jer nam je ovih nekoliko meseci sa sečom šuma bila upravo očuvanje prirodnog ovog staništa u centru pažnje. Ali sada polako premeštamo fokus i na kvalitet života ljudi koji žive na Bulevaru Evrope, a takođe u pitanje kvalitet života ljudi koji žive sa sremske strane, jer je tamo isto naseljeno mesto i most će faktički preseći Sremsku Kamenicu na dva dela, a takođe ono što je upitno, to je isto izmeštanje nasipa kojim će se u suštini ugroziti ceo Novi Sad. Znači, prosto nasip će biti pomeren za 500 metara, što faktički u eri klimatskih promjena predstavlja ogromnu opasnost za ceo grad. Jasno. Čuli smo sada i petarde. Ovo su petarde, verovatno sa Ribarskog ostrva, nažalost, vrlo česta pojava na ovom području. Ok, i samo za kraj, vrlo kratko, šta možemo očekivati narednih dana od aktivista i kampa? Pa ništa, možemo očekivati da smo i dalje tu. Neke sve konkretne aktivnosti koje budemo imali, mi ćemo najaviti na našim stranicama. Dobre. Tako da neka nas ljudi prati i neka dolaze u kamp i to je ono što možemo da kažemo za sada. Jasno. Hvala Nina. Najlepše, moja sagovornica bila je Nina Ciganović, aktivistkinja, i samo ću još jednu stvar reći, a to je da ovaj bagir koji se pojavio ovdje na Šodrošu pre 3 dana, tu je za sve to vreme samo parkiran, dakle još ništa nije rađeno unutar ove ograde, a da li će i biti, mi ćemo to pratiti, neke nezvanične informacije kažu da ni jedna mašina još nije krenula u punom pogonu da radi, dok se ne nabavi sva zvanična dokumentacija. Hvala ti, bila ovo uživo iz Novog Sada naša Sanja Eker. A počelo je rušenje instituta Goša u Beogradu, koji inače kupila firma Millennium Team. Predstavnici pokreta Ne davimo Beograd zbog toga su protestovali, navodeći da se građani žale na odluku da na toj lokaciji bude izrađen stambeno-poslovni kompleks. Ne davimo Beograd su ranije upozorili da je grad promenom plana detaljne regulacije kompleksa instituta Goša na Zvezdari omogućio Millennium Teamu da umjesto njega izradi veliki stambeno-poslovni kompleks od 22.000 kvadratnih metara. Član pokreta, Dobrica Veselinović, kaže da je kompanija Millennium Team pokušala da spreči članove Ne davimo Beograd da govore o kupovini instituta i da je ta firma tužila pokret i njega lično, tražeći odštetu u oba slučaja od po 100.000 evra. Kompanija Millennium Team je kupila institut Goša za nekih 970.000 evra. Ako sada kažete da zarada na jednom kvadratu bude 1.000 evra, a pomnožite to sa 20.000 kvadrata koji će ovde nići, dobijete računicu od 20 miliona evra profita i to je, da kažemo, najmanje što možemo da računamo da će oni ovde zaraditi. Osim na Zvezdari, u Beogradu se rušilo i ulici Prote Mate, opštini Vračar. Počelo je rušenje objekata koji su po proceni stanara okolnih zgrada stari više od 80 godina. Ljudi koji žive u susednoj zgradi kažu da su radnici bez najave jutros počeli da ruše. Tvrde i da cigle padaju u njihovo dvorište, da im je oštećen haustor, pucaju delovi zida ispod stepenica. A na tabli gradilišta piše da će radovi početi u oktobru ove godine, a da je rok za završetak oktobar 2024. godine.
Dva nisu održana zbog pandemije, što znači da je prošlo 3 godine od kako su Beograđani, ali čitaoci iz čitave Srbije pa i regiona, mogli da posete sajam knjiga. 65. manifestacija donala izdavačima sasvim nove izazove i testove, a mi smo proveravali da li se svetska kriza odrazila i na cene knjiga. Pošto je subota, broj posetilaca tradicionalno je bio veliki, a naslove za sebe potražio je i naš Marko Novičić. Povratak napisanih, to je slogan pod kojim se nakon 2 godine neodržavanja vraća Beogradski sajam knjiga. Šta se čita, jesu li knjige poskupele kao i sve drugo, to ćemo danas provjeravati za vas koji planirate da iskoristite ove preostale dane sajma. Mali savjet, sve što vam je potrebno je jedan malo veći ranac u koji možete spakujete knjige i spisak onoga što planirate da kupite. Idemo. To je taj najbolji miris na svetu. Kažite mi, koliko je ovo? 720. Taj miris po običaju krajem oktobra mami u Beograd čitaoce iz čitavog regiona. Odakle ste? Republika Srpska. Republika Srpska? Da. Dolazite samo zbog sajma knjiga? Dolazimo grupno iz Tesića. Mi dođemo tu na sajam, pa onda dođemo malo i Beograda, vidimo šta se dešava. Mi smo iz malog grada i tako, lijepo nam je da dođemo da vidimo sve ovo. Danas je to nešto veliko. U čega dolaziš? Pa prosto da vidim koje knjige imaju i onako uhvatiti naravno sajamske popuste. Ja sam zadivljen posle toliko godina da ovoliko ljudi, sve više ljudi dolazi. Ima nade. To pokazuje red za ulaznice, koliko su ljudi željni da ukupe ulaznice i uđu i vide ovo fenomenalnu atmosferu ovdje. Ali evo sve poskupilo, jesu li poskupili knjige? Pa nisu knjige nikad skupe. Šta kažu izdavači? Kako se cene knjiga drže u moru poskupljenja? Ni knjige nisu ostale imune na poskupljenja. Zapravo, veliki udarac je pretrpelo tržište papira. A kako smo mi uslovljeni, jel tako, papir nam je neophodan da bismo knjigu držali u rukama, knjige su neznatno poskupele, međutim, to je negde, kako bih rekla, ublaženo velikim sajamskim popustima koji važe uvek na sajmu knjiga. Ali moram da napomenem da i pored tih blagih poskupljenja, zapravo, naše knjige kod nas su i dalje najjeftinije ako gledamo region, da ne govorimo o svetu. Ovo je inače veliki test opterećenja za organizatore sajma knjiga. Oni će na osnovu ovogodišnjeg iskustva imati ozbiljan zadatak da provere da li je ovaj model organizacije sajma knjiga u budućoj uopšte održiv. Izdavači kao važan akter sajma knjiga moraće da podvuku račun i da zapravo donesu odluku da li će prihvatati u buduće da celokupan rizik organizacije održavanja sajma knjiga bude prenet na njih. Čitaoci će na osnovu posete nam zapravo dati jasno odgovor na pitanje da li je sajam u obliku kakav sad postoji i dalje privlačan. Iako smo ga posljednjih nedelja uglavnom sretali u Narodnoj skupštini Srbije, Sinišu Kovačevića danas smo zatekli u prirodnom ambijentu. Ja nekako mislim da je ovo moj matični prostor, da je ono tamo stice okolnosti, igra, neka karmička šala, skerco neki, tako da ovo je... A je sajam ostao isti? Pa ovo je nakon 2 godine, smo se malo uželeli i mi koji se bavimo pisanijima raznima, Boga mi čini mi se i ovi ljudi koji dolaze, ne pamtim ovako posećen sajam, što vraća veru malo, znate, nije sve ni u realitiju, evo vidite koliko ovdje ima lepih mladih ljudi. Takve mlade ljude sreli smo i mi. E, dođite sad svi ovamo. Kažite sad vi meni stvarno, jel vi stvarno dođete da kupujete knjige ili se dolazi u Beograd radi provoda? Ne, zaista zbog knjiga. Da, zaista zbog knjiga. Znači, evo. Šta se pazarilo? Ne, ovo su... Pa, evo ovako. Evo vamo da vidite. Ne, pa evo, za mamu uzeo 2 knjige i uzeo jednu sebi za provod. O, pa vi ste, Boga mi ste fino to kupujete. Možete ponesete sve to? Ceo razred je tu. On je najjači. Ko, ti si najjači? Čekaj, ti tegli sve ovo. Pa normal. Da, tebi su to prepustili. Da, da. Dobro. Koliko, imate vi okvirno tu, koliko je knjiga ovdje kupljeno? Ja bih rekao, jedno 50. Ima dosta. I zašto vi volite da čitate? Zašto je važno? Zato što nam je jako dobra profesorka i ona nas je na to, ne naterao. Ne, iskreno učila nas je da čitamo od 1. godine. Da, i samo literatura i zavoljeli smo. I zašto je važno čitati? Jel se postaje pa da se bolji čovjek? Proširimo ili... vokabular, generalno. Edukacija je najbitnija. Širimo naše poglede na svijet. Tako je. To što si ukrao, taj si baš dobar. E,
sad možemo da sumiramo utiske. Evo ga moj današnji bilans sajma knjiga. 10 knjiga. Nije 10 knjiga, 4 knjige samo. Nešto slabije nego prethodnih godina, do duše morali smo i ovaj prilog da snimimo. A vi ako planirate kupovinu na sajmu, ostao vam je još samo sutrašnji dan. Marko Novičić, Televizija Nova. Ogromna ponuda najraznovrsnih knjiga na sajmu. Davno rečeno da knjige čitamo između ostalog, ne samo da bismo istražili šta se dešava i šta se dogodilo s nama i svetom kakvi znamo, već i da osetimo šta će se možda tek dešavati, a nekad se imaginacija pisca nenamerno ispostavi kao tačnija od prognoze istoričara ili političkih analitičara. O sajmu, knjigama, fikciji, ali i o zbilji, pomalo i o politici, razgovaram u dnevniku sa književnikom Draganom Velikićem. Dobro večer, mnogo hvala. Dobro što ste ovde. Još jedan sajam, prvi posle dve godine, vama sa toliko knjiga, toliko sličnih manifestacija, da li to još jedan sajam nekome vaše reputacije i iskustva to predstavlja uvek zadovoljstvo, je ipak postalo pomalo napor? Ne, uvek predstavlja zadovoljstvo i mislim da Beogradski sajam knjiga je nešto po čemu je Beograd zaista prepoznatljiv, jer imam veliko iskustvo i računajući Frankfurt i Leipzig. Beogradski sajam knjiga je jedno čudo. Autoritet među sajmovima. I ono što je važno, to je što traje 8 dana, što traje čak i do 9 uveče, hoću da kažem da to ima svoga razloga. Ja mislim da je postojanje sajma, 65 koliko godina je tu, je u velikoj meri važno za čitalačku publiku. Ipak, videli smo sada, ljudi se vraćaju sa kesama, kupuju knjige. Ja imam običaj da kažem da knjiga i u kući nepismenih ima svoju misiju i ima svoj značaj. Tako da, kad bi nam druge stvari bile koje smo pogubili, kad bi nam se vratile, to bi bilo divno. Ali sajam je zaista nešto što je apsolutno amblem Beograda. Sad, pogotovo sad u vreme sajma knjiga, da. Na sve strane u medijima slušamo šta je liste, šta je najtraženije, šta je najčitanije, šta je najprodavanije, ali bitno je ko šta predlaže. Sad, kad bismo mi ovdje sad napravili rubriku Dragan Velikić predlaže za čitanje, šta bi to bilo iz novije književnosti? Šta bi bilo imena sajma i drugde da se kupi? Da, pa to je nezahvalno, mislim, nije nezahvalno pitanje. Pitanje je dobro, ali odgovor može biti nezahvalan, ali evo ono što smatram svakako važno da se pročita iz više razloga, i to ću kratko reći. Istakao bi roman Arpada Šoltesa, slovačkog pisa mađarskog porekla, koji je ovih dana izašao iz davačke kuće Clio. To je roman o onom slučaju istraživačkog novinara u Slovačkoj koji je ubijen pre 5 godina i što je izazvalo velike proteste u Slovačkoj i oborilo vladu. Hoću da kažem, to je knjiga za našeg čitaoca kao da je o Srbiji. Čitajući roman Svinja Arpada Šoltesa, vi se nalazite u Srbiji. I mislim da je iz više razloga, ali i ta knjiga našim čitaocima sigurno zanimljiva. Meni Mijat Lakićević, najbolju do sada biografiju Đinđića, prosvetlitelj u izdanju Akademske knjige. I svakako bih preporučio roman, klasik već, moje generacije, Radosa Petković, u izdanju Lagune, Sudbine i komentari, novo izdanje prošireno sa dodatkom koji je zapravo most prema, verujem, sljedećem romanu koji je nastavak Sudbine i komentara. I knjiga koju čitam, verujem da će pročitati vrlo brzo, izdanje Lagune, Boris Dežulović, Chris Kent. Eto, to je, a naravno da bih mogao još to šta, mnogo ali, toga, ali zapisali, eto, dosta ovo za početak. Vi poslednje nedelje dosta putujete i po regionu, vaše knjige su inače i u okolnim zemljama dosta prevode, u Italiji naročito koliko znam, nedavno su se pojavili, evo to ćete reći, gde još, kakva je percepcija uopšte, odnosno vaših dijela, nego te savremene srpske književnosti u zemljama regiona, a ide šire? Pa to sve zavisi od zemlje do zemlje, ali sama činjenica da knjiga nekog pisca sa malih jezika izađe na nekom većem jeziku je važna, ali ono što ja smatram zaista najvažnijim, to je taj program Tradukija koji insistira i koji finansira da se prevode pisci malih jezika na male jezike. Znači, bugarski pisac, da bih došao, na primjer, u Mađarsku, do sada je trebao da ima uspeh u Parizu ili u Berlinu.
je preko stranih prevoda su dolazili. A jako je važno da zapravo se direktno prevodi i da na kraju krajeva literatura je najbolji način da neku kulturu neku saznate, da o nekoj zemlji nešto saznate. Na kraju krajeva, šta? Pa ja mislim da u 90% slučajeva nesporazumi nastaju usled neznanja. Mislim kad nešto, zato se znanje i krije. Da li je prisustvo književnosti, objasnili ste to za male jezike, više ipak na piscima i na samom delu, ili ima tu i aktivnost izdavača koji može biti aktivni pa da se pojavi prevod? Pa, recimo, vama se nedavno pojavio prevod dve vaše knjige u Albaniji. Jeste, u Albaniji. Pa ja mislim da, znate kako, opet, da bi izdavači na malim jezicima, dakle, mislim, zemalja, malih zemalja, da bi se informisali, da bi poželi nekog pisa da prevedu, važno je da on zaista postoji na nekom velikom jeziku. Dođu u Frankfurt, vide, pa onda se interesuju i saznaju. Ali ja mislim da je, mislim da pisac najbolje preporučuje drugog pisu koliko želi da preporuči. Ja sam nekoliko pisaca i savremenih i nekih drugih dok sam bavio u B92 izdavačkom delatnošću. Na to sam veoma ponosan jer sam objavio, to jest mi smo objavili prvu knjigu Saramaga. I to je, mislim, jednostavno, ukoliko su merila zaista literarna, onda pisac je ne pogreši. Sad, uporedo sa ovim novim prevodima, zanimljivo je da se pojavilo reizdanje vaše rane knjige iz početka 90-ih, Hamsin 51. Vrlo je zanimljiva, jer je neki u nekim prikazima i tekstovima sam vidio da nazivaju proročkom. To je zapravo knjiga, jel, fantastika. Vi ste 90-ih pisali fikciju i šta se dešava u Beogradu 99. Nazvali ste ga tada početkom 90. postleratnim gradom. I šta se dešava u gradu 2022. Šta je to bilo u tadašnjoj stvarnosti što je vama bilo inspiracija da zamislite takvu budućnost koja se eto ispostavila tačnom? Ja sam pišući, dakle, radnje se dešava negde početkom 90. A onda sam otišao u budućnost u 2022. godinu i pokušao sam da nasvetim boju vremena. Dakle, događaj nije posao literature da pogađa, ali boja vremena, šta bi to moglo iz ovoga u čemu jesmo tada, 90. godina, pomislio sam šta bi to moglo da bude. I onda sam krenuo i pisao upravo o jeseni 2022. i govorim tu o mapi Evrope koja se menja. Dakle, ja sam mislio tu na Balkan i tako dalje, ali eto, sad se menja mapa i u Ukrajini, zapravo, imamo rat. S obzirom da ste autor te knjige, sad ne mogu da vas ne pitam, šta sada da pišete novi Hamsin, šta sada vidite, probali ste da, koju boju u sadašnjem vremenu vidite, pa kad biste stavili za 30 godina, o čemu bi to bilo? Pa to je crna boja. Ja sam uvek optimista. I ne mogu, ja nisam neko ko trudi i gleda u sebe, neko ja zaista u svemu pokušavam da nađem izlaz. Ali to je jedna crna boja. To su tamni tonovi. I mislim da, opet smatram da, šta je, literatura nije pitanje utehe. Literatura je da čovek, ukoliko razmišlja na pravi način, da razmišlja svojom glavom. I, znate, ona je faktički jeretička. Što više ljudi misli svojom glavom, a ti koji misli svojom glavom, oni pametno misle. Loše misle oni koji misle tuđom glavom. Dakle, onda bi i ta naša budućnost bila sigurno u nekim svetlijim tonovima. Veoma važno je da se čovek jednika edukuje. Ne bih sad teo tvršno da popujem, ali to je jako važno, mislim. I zato kažem da je književnost izuzetno bitna. Osim književnosti, vi ste u jednom periodu, duše književnost je primarna stvar, bili i diplomata. I ti to ne volite da pomenete. Ne da ne volim, ne. Ne volite da se hvalite time. Ne, jednostavno to je bio. Bili ste ambasador u Beču, to znamo svi. Kako vama sada deluje srpska spoljna politika? O tome se mnogo priča, upravo zbog ovih stvari. Da li je ima? Znate, ja mislim, meni je uvijek problem što, recimo, ja isto sve što govorim i pišem u Srbiji, govorim napolju. Mislim, ja nemam dva aršina,
Ali to je zaista problem. Nisam ja protiv određene politike, nego tamo gde nema politike, ja jednostavno ne mogu da nešto što je prosto razbojnička družina, a to mi imamo na delu. Mislim, koja crna spoljna politika? Pa, mi nemamo spoljnu politiku, nego se mi jednostavno prilagođavamo prema nekim tajkunskim merilima. Da li je to nešto što vi zovete u javnom nastupu ili kriterijima doslednosti i vrednosti polutanstvo, što stalno ste kritikovali i da to ta polutanska politika pa ne može? Da to spada takođe u to? Pa jeste, to je polutanstvo i na kraju krajeva mi smo... Ma ja mislim da je merilo naše spoljne politike ona šamlica ispred Trumpa na kojoj sedi Aleksandar Vučić. Ima li onda, s obzirom na tu malu šamlicu, i to da završimo time, šanse da Srbija izbegne ostanak s pogrešne strane nove zavese? Ja plašim se da nema. Hvala vam što ste bili gost Dnevnika. Gost Dnevnika bio književnik Dragan Velikić. Kompanija SBB saopštila da će tužiti Telekom Srbija zbog pritisaka i odluke da povuče sve sportske sadržaje sa televizije B92. Pompezno najavljeni sportski sadržaj na B92, na koje je počelo emitovanje utakmica najjačih evropskih liga, počeo do Engleske premijer lige, kao i utakmice Super lige i Košarkaške ABA lige, uskoro će biti uklonjeni sadržaj ove televizije po zahtevu Telekoma, navodi se u saopštenju SBB-a. Ističe se da je Telekom omogućio taj sportski program na B92 u trenucima kada je delovalo da SBB neće postići dogovor o nastavku saradnje sa televizijama B92 i Prva, a da ih povlači nakon što je taj dogovor postignut u petak. Telekom je ponovo obmanuo građane Srbije koji su mogli putem obične antene da prate ove sportske sadržaje koje je državna kompanija platila preko 600 miliona evra, navodi se u saopštenju, i dodaje da Telekom postavlja štandove ispred poslovnice SBB-a, nudi prevoz za korisnike koji su želeli da raskinu ugovor, dolazi na vrata korisnika sa obrascima za raskid ugovora sa SBB-om, vodi kampanju u medijima sa savjetima na koji način se raskida ugovor, lepi plakate i deli flajere. Ovi potezi nemaju veze sa fair tržišnom utakmicom i zbog svih ovih neregularnih poslovnih poteza SBB će tužiti Telekom, stoji u saopštenju. A naše kolege s televizije N1 posetili su neke od pomenutih štandova Telekoma. Dobro, ukoliko želite da pređete kod nas, evo na primjer ponuda za internet, televiziju, fiksnu telefoniju, će ići prvih 18 meseci po dinaru. A šta se sad prijavljuju ovdje? Prijavljuju se za te pakete da bi rezervisali akciju, zato što neće biti dugo ovakva akcija. Kako se raskida ugovor sa SBB-om? Ugovor sa SBB-om, ukoliko imate osnova za raskid, podnesete unutar zahtev za raskid i u roku 30 dana raskida. Vi hoćete da uzmete klijente SBB. Ne brinite, i oni hoće nam. A kako, jel imaju oni ove štandove ispred poslovnice Telekoma? Ovo je žalostno za Srbiju. Da se dođe pri tuđu kuću i da se nagovara da ne ide po tamo. Da se pore kvalitetom ili bilo će ovo je da povraća. 14 meseci po jedan dinar. A posle toga? Posle toga ide 3300 dinara zadnjih, na primjer taj paket koji sam. 3300 dinara zadnjih 10. Neki sam čuo da je neko dobio 18 meseci po jedan dinar. Ko je prebacivo se mora da sika račun da ima SBB i onda dobio se tada 18 meseci. Ali... Znači samo isključio ako su imali SBB? Da, da. Znači rešili ste definitivno SBB da sredite. Pa, ne neki način. A evo u minuti nešto još nekih vesti koje su obeležile dan. U centru Beograda povređena je petomesečna beba kad je na nju u Knez Mihajlovoj ulici pao deo fasade sa zgrade. Dete u dobrom zdravstvenom stanju, navode u hitnoj pomoći. Jutro se izbio požar u kineskoj robnoj kući u centru Kruševca. Požar je brzo lokalizovan intervencijom vatrogasaca i sektora za vanredne situacije MUP-a, koji su sprečili širenje vatre. Građani iz okolnih zgrada bili su preventivno evakuisani. U požaru nije bilo povređenih. Novi vlasnik Twittera, Elon Musk, moraće da isplati 122 miliona dolara odštete direktorima koje je otpustio prvog dana vlasništva nad kompanijom. Musk je otpustio izvršnog i finansijskog direktora, kao i šeficu za pravna pitanja, uz tvrdnju da su ga oni varali kada je tražio da mu dostave broj lažnih naloga na Twitteru. Ni Musk, ni predstavnici Twittera se nisu oglašavali po ovom pitanju. Još jednom, hvala vam na poverenju tokom ovih više od četvrt veka.
Ja sam Braca Đorđević iz studija 51 Glasa Amerike u Vašingtonu. Želim vam prijatno veče i laku noć. Posle više od 25 godina emitovanja, emisija Otvoreni studio Glas Amerike na srpskom prestaje sa emitovanjem, a priče dopisnika iz Srbije, Crne Gore i Kosova i dalje će moći da se gledaju i čitaju na stranici glasamerike.net, kao i na Facebooku, Twitteru, Instagramu i YouTubeu. Da li vozite bicikl? Ako je odgovor da, onda sigurno znate da osim što je to dobro za kilažu i kondiciju, odlično je za psihu i borbu protiv stresa. Upravo zato je Pedalom do mentalnog zdravlja naziv 132. kritične mase, a to je samo jedan od događaja u okviru drugog Beogradskog festivala mentalnog zdravlja. Iako uvek vedri raspoloženi, biciklisti ukazuju na to da im glavni grad kao sredina nije previše naklonjen. Sa ljudima koji gotovo svakog dana iz zadovoljstva prelaze silne kilometre na biciklu, danas je bila i naša Marija Čanković. Nestrpljivi da vožnja od 10 km počne, biciklisti su na start Trg Nikole Pašića došli vidno raspoloženi. Antistres terapija za sve nas je jedna kolektivna varijanta druženja i terapije. Održava me u formi kada nema ovako vremena da se ide na trening sada na plivanje zbog škole i ovo ono. Ovo je savršena zamena. Pomaže da razbistrite mozak, da malo razlučite ono što je bitno od nebitnog. A među brojnim biciklistima bio je Dušan Milojkov, koga pamtimo po jednom izuzetnom gestu. Došao sam iz Brisela, vozio sam 8352 km za 65 dana i to je bio projekat biciklom za bebe grada Pančeva. Ova danas 10 km, to je za vas ništa? Pa dobro, 10 od Pančeva do ovde i nazad to je 20 i od, pa 30 će biti danas možda, tako, 35. Nije, to je za onako, za to može i od 7 do 77 svako da prijeći. I dok Milojkov tvrdi da vožnja biciklom produžava život minimum 5 godina, njegove kolege kažu da ga i iz korena menja. Ja bez preterivanja mogu slobodno da kažem da je meni bicikl promenio život. Pre više od 10 godina kad sam kupila bicikl i počela da idem i na posao biciklom, šta da vam kažem, toliko dobro rešenje protiv svakodnevnog stresa. Vi se jednostavno osjećate mnogo relaksiranije, slobodnije, kao da ste se negde vratili malo i u detinjstvo, taj osjećaj neke i bezbrižnosti, vetra u kosi, na vazduhu ste, dođete i na posao ili se vraćate s posla, prosto raspoloženi. Vožnje biciklom, ako ništa drugo, mi pruža mogućnost da isključim tog autopilota na kojem smo vrlo često, a da toga nismo svesni. A da li smo svesni da nam vožnja bicikle može poboljšati mentalno zdravlje? Nivo svesti o potrebi da se dnevno vozi bicikl u Srbiji je izuzetno na niskom nivou. Svaka akcija koja će građane pokrenuti ili im pokazati da je bicikl dobro prevozno sredstvo, kako što kažu za mentalno zdravlje, tako i za fizičko zdravlje, a onda i za kućni budžet, onda je to svakako jedna dobra akcija. Kako kažu Portugalci, ako ima staza, ljudi će ih koristiti. Lepo kažu Portugalci, ali imamo li uslova da ih poslušamo? Malo je biciklističkih staza, malo je biciklističkih trasa, pa čak i parkinga za bicikle. Dakle, infrastruktura koja zapravo ohrabruje ljude i motiviše da voze bicikl, nije adekvatna, odnosno mala je. Mi ovih poslednjih više od 10 godina radimo na tome da animiramo i gradske i državne vlasti i nadležne da se pozabave boljom infrastrukturom kakvu ovaj grad zaslužuje. A dok se nadležni ne pozabave ovim problemom, njihovu ulogu preuzele su kritične mase. Iskreno se nadam da imamo tu kritičnu masu, kako u Beogradu, tako u Srbiji, koja će raditi na rušenju predrasuda, raditi na rušenju negativnih stereotipa, raditi na rušenju stigme koja, nažalost, gotovo po defaultu prati osobe koje imaju narušeno mentalno zdravlje. Mentalno zdravlje se tiče svakog od nas, jer ga svako ima, i krajnje je vreme da shvatimo da je ono podjednako važno kao i fizičko zdravlje. Poznato je i da se fizičkom aktivnošću oslobađaju hormoni sreće i da se zato dobro osjećamo. Međutim, to je samo jedna od prednosti. Vi kada se bavite nekim sportom ili fizičkom aktivnošću, vaša pažnja je potpuno usmerena na to što radite i vi, mi kao psihologiji, kažemo vi ste u tom momentu ili ste u sada.
i onda mi ne razmišljamo nekim svakodnevnim problemima i to mi je neki, da kažem, izlaz i neko parče u kojima vi možete biti vi i zaboraviti na ono što vas, da kažem, muči. Posle kada završite fizičku aktivnost, onda se vratite u sebe i onda možete razmišljati o toj inflaciji, ratu i svemu ostalom. A ukoliko o tome želimo što manje da razmišljamo, osim bicikle možemo trčati u prirodi, šetati ili vežbati. Imate ovde samo na košnjiku utešenu stazu, ovo je boksa staza zove na 36 dole oko šuma. Tako da ljudi ne znaju posle nabiju ovde. Je li ima za vas dovoljno mesta za fizičke aktivnosti u Beogradu? Pa moglo bi da bude još, nije dovoljno. Da, je li ima dovoljno mesta za šetnju? Da, ima. Koliko krugova napraviš? Ja najčešće napravim jedan krug sa mamom, da ona malo smrša. Marija Čanković, Televizija Nova. U centru sportskih dešavanja večeras košarkaška Evroliga, zato je tu s nama Ilija Kovačica, sport kluba. Ilija, oba srpska kluba, obe pobede. Baš tako, Gorane, i večeras pričamo o Evroligi. Posle Partizana, koji je u četvrtak bio bolji od Žalgirisa, sinoć je do prve pobede u novoj sezoni došla Crvena zvezda i to protiv Bajerna, koji posle pet odigranih kola ostaje jedina ekipa bez triumfa. U sjajnoj atmosferi u dvorani Aleksandar Nikolić Crvenu zvezdu su predvodili Luka Vildosa sa 20 i Ben Bentil i Ognjen Dobrić sa po 12 poena. Prvu utakmicu u novoj sezoni u dresu Crvene zvezde odigrao je Nemanja Nedović, koji je Bajernu ubacio 11 poena. Malo smo skinuli teret sa nas, svi smo bili malo opterećeni što i dalje nemamo pobedu, tako da je bitno što smo pobedili. Ima, ja mislim, dosta mesta za napredak, moramo da popravimo pre svega izgubljene lopte, jeftine izgubljene lopte. Ovakve utakmice treba da se privode kraju kada se odvojiš na 10 razlike i treba mirno da se privedu kraju, jer Euroligaške ekipe će to iskoristiti i mogu da nas pobede, ono, bukvalno da im poklonimo pobedu kao što smo poklonili Panathinaikosu. Tako da, bitna pobeda i ništa, nastavimo dalje se. Crvena zvezda će narednog petka gostovati u Monaku, ekipi koja uz Olimpijakos i Makabi ima skor 4-1 i deli drugu poziciju na tabeli iza Fenerbahčea, koji je još uvek bez poraza u novoj sezoni. Formula 1 se ovog vikenda vozi u Meksiku, gde su večeras u 22 sata na programu kvalifikacije. Ipak trka je u drugom planu, pošto se ovo sezonski šampion već zna, pa je glavna tema probijen budžet ekipe Red Bulla u prethodnoj sezoni. Zbog prekoračenja od više od 2 miliona, FIA je kaznila Red Bull sa 7 miliona dolara. Iz ekipe naglašavaju da je to probijanje došlo zato što su troškovi cateringa bili astronomskih 1.400.000 funti. Dok se voze najbrži automobili i osvajaju šampionski trofeji, jela i pića izgleda ne sme da nedostaje. I za kraj sportskog bloka tenis, pred početak Mastersa u Parizu, naredne nedelje, najbolji teniseri igraju u Bazelu i Beču. Na oba turnira kategorije ATP 500 poznati su finalisti. U Beču je u polufinalu Daniil Medvedev bio bolji od Grigora Dimitrova sa 6-4, 6-2, pa će se u finalu sastati sa Denisom Šapovalovim. Kanadski teniser je u drugom polufinalu bio uspešniji od Borne Ćorića sa 7-6, 6-0. U Bazelu je Felix Auger-Aliassime priredio veliko iznenađenje pobedom protiv Carlosa Alcaraza sa 6-3, 6-2. Njegov rival u finalu biće Danac Holger Rune, koji je trijumfovao protiv Roberta Bautista Aguta u dva tie-breaka. Oba finala bićete u mogućnosti da pratite direktno na kanalima Sportkluba. Toliko o sportu u ovom bloku. Opširne informacije potražite na našim web sajtovima. Ilija, hvala puno na ovim sportskim informacijama. Noćas u 3 sata završava se letnje računanje vremena, pomeranjem časovnika 1 sat unazad, a da li se završava i skoro pa letnje vreme? Prijatelj vremenske prognoze, Ceresit Stop Vlazi Absorberi. Naše područje je pod uticajem tople vazdušne mase uz temperature iznad proseka. Zbog izostanka vetra i dužih noći, jutra će biti malo hladnija sa mogućom maglom ponegde.
U naše zemlje ujutru će biti sveže i ponegde maglovito, a tokom dana toplo za ovo doba godine, sa sunčanim periodima u većini predela uz umerenu oblačnost koja dolazi sa severa. U nekim oblastima magla se može duže zadržati ili izdići u nisku oblačnost sa sumaglicom, pa će u tim predelima biti hladnije. Duvaće slab severni i severozapadni vetar. Maksimalna temperatura od 19 do 25 stepeni u sunčanim predelima. Narednih dana se zadržava slično vreme. Ujutru sveže i ponegde magla, a tokom dana pretežno sunčano i toplije od proseka. Maksimalne temperature od 20 do 23 stepena u većini predela. A u oblastima gde se magla ili sumaglica zadrže duže, bit će svežije. Od četvrtka svuda nešto svežije temperature. Prijatelj vremenske prognoze, Ceresit Stop Vlazi Absorberi. Bilo to sve u ovom dnevniku, sutra u 19:30 sa vama će biti Jelena Obućina. Ostanite uz Novu.